Da li ste učestvovali na popisu? Nisam. A zašto? Zato što nisu došli. A kada bi neko došao kod vas i da su uopšte bili, da li biste se popisali? Pa iskreno ne znam, a verovatno da ne bi. A zašto? Pa ne znam, ali ne bi. Da li ste se popisali? Nisam i ne znam, Ja znam, neka popisuju. Da li ste učestvovali na popisu? Pa ne, nije niko dolazio. A da je neko došao, da li biste učestvovali? Pa moguće da ne, posebno u delovima upitnika koji su bili dosta problematični, koji su se odnosili na vrlo privatna medicinska pitanja koja sasvim sigurno ne bih želao da odgovore. Da li ste učestvovali na popisu stanovništva? Nisam. A da li ste upućeni da je bio uopšte popis stanovništva na Kosovu? Ne, niko mi nije javio, ja bi se upisala, ali nije mi niko javio. Na popisu stanovništva, da li ste učestvovali? Jesam. Da li su popisivači bili kod vas ili ste se vi sami javili za popis? Sama sam išla da se prijavim. Ipak to je jedna građanska dužnost, bez obzira ko bio i kako bio. Ipak mora da se popiši, što je osnovni red građana. Sad zavisi ko bio, da li jedna ili druga ili treća strana i to tako. Šta da radiš? Nisam. A zašto? Pa nisam još, nisu me zvali. Da li ste se popisali, da li ste učestvovali na popisu stanovništva? Kosova? Da. Ne. A zašto? Pa zato što Kurti nijednu obavezu zakonsku, demokratsku prema srpskom narodu nije ispunio. Počeo od Briselskog sporazuma i svih drugih sporazuma. Stalno sa nekim novim problemima komplikuje situaciju i jednostavno stvara nezadovoljstvo kod srpskog naroda. Tako da uopšte nema podršku kao političar u srpskom narodu. A da li je neko od popisivača dolazio kod vas na adresu? Nije. A da li znate nekog od koga su bili? Ne znam. Ne znam da li su dolazili ja kad sam bio kući, nisu, možda su dolazili kad nisam bio kući, a nešto ih nisam ni primetio. Čini mi se da su u gradu jednom bili, nekoga sam sreo, ali isto ljudi nisu bili raspoloženi da se popišu. Ne znam da se iko potpisao, što znači popisao, što znači da nije niko, da ja znam. Pa dosta njih je bilo, ali svi su većinom išli, prijavili se, mislim, popisili se, ali su krivni. Da neke situacije ovo, ono, da nešto ne bude isto tako. A da li znate nekoga ko se popisao? Ne znam. Nisam čuo. Čula sam od koleginice iz Bošnjačke da su kod nje u komšilu koji jednom došli, ne konkretno kod nje, ali da jeste bio popisivača kod komšija i mislim da je to manje više, da je samo možda bilo pokušaja popisivanja u nekim sredinama koje su multietničke, dok ovamo po centru zaista nisam čula da ih. Bukvalno ne znam, u mom komšiluku nema, a kod koga su dolazili ne znam, nisam čuo. Kada bi došli kod vas popisivači, da li biste se popisali? Pa bi, što ne bi. Pa ako svi iz moje zajednice to učine, učinio bih ja. Kada bi vas pozvali, da li biste se popisali? Neverno. A zašto? Nisam ni za ovu stranu, ni za tamo, pa ne znam čovjek gdje će biti bolje. Za mene nije ni tamo, ni ovamo. Pošto sam ja, meni majka je Bošnjaka, ja sam Albanka, moja tata Albanka, pa ja nisam ni za tamo, ni za ovamo. To u meni najviše koči. Da li ste upućeni u to da postoje određene kaznene mere za one koji se nisu popisali, to jest da postoji mogućnost da platite kaznu i do 2000 eura? Da, za privatna lica je nešto manje, mislim da se radi oko 50 evra, za pravna lica je veća kazna. Da, svesna sam toga, manje više to je praksa svuda, ali se takođe vrlo retko sprovodi, zato što posebno sada bi na sever to bilo jako teško sprovodivo, moralo bi da se utvrdi tačno ko se popisao, da se ide u lične podatke, to je zaista veliki posao i to se više koristilo možda kao pritisak na građane nego kao neka realna mogućnost. Eto, i to je jedna nedemokratska mera tog režima prištinskog koju podržava demokratska Evropska unija. Sramna demokratska Evropska unija. Sramna. I to je jedna mera koja nije po zakonu.
Znate, imam pravo da se ne popišem. Zašto? Neću da se popišem kao u svim drugim državama. Zašto bi on mene kažnjavao? A da li ste upućeni u to da postoje i kaznene mere za one koji se nisu popisali, koji idu i do 2000 eura? Nisam ni u što upućena, nije mi niko. Ja sama živim, ja nemam niko. Ne znam, nisam čula. A jeste li upućeni u to da su novčane kazne i do 2000 eura? Da, čuo sam. Da bi me kaznio, on treba da dođe na vrata i da popisivači konstatuju da ja neću. Pa onda eventualno da ima pravo da me kazni. Ali ako oni ne može da dokaže da ja nisam hteo, kako će me kazniti? To su neke sve nekove komplikacije koje on izvodi da bi narod pritiskao, da bi plašio, da bi sprovodio prištinske sramne mere, počev od proterivanja, od hapšenja, od nasilnog upada u naše institucije, od oduzimanja prava nama na odlučivanje o našem životu, boljitku na Kosovo. A šta mislite, zašto popisivači nisu obilazili sever u onoj meri u kojoj je to bilo potrebno? Pa zakon propisuje da oni moraju da budu srpske nacionalnosti ili bar da znaju odlično jezik. Pretpostavljam da nije bilo dovoljno ljudi. Bilo je i određenih problema sa popisivačima, možda je to promaklo javnosti, ali bilo je protesta popisivača zbog raznoraznih napada na popisivače i do, kažem, širom Kosova, tako da moguće da su se i osjećali nebezbedno, ali mislim da je prvenstveno stvar broja popisivača, zaista ne znam na kraju koliko je ljudi ostalo stvarno u tom procesu. Da li mislite da je na severu Kosova dovoljno dobro ispromovisan ovaj popis i da li su učinili sve, znači za agencije, za statistiku, da se ljudi upute u to da je uopšteno popis u toku? Pa mislim da nisu radili dobar posao generalno. Nisu. Ne znam zašto, ali meni se to uopšte ne sviđa kao i od svim ostalim građanima severa. A zbog čega? Pa ne znam, averzija verovatno. Sve ovo što se radi na Kosovu je blisko palestinskom i izraelskom problemu, ukrajinskom problemu, jako situacija bliska. Eto, mi za sada, da kažem, slušamo upute iz Beograda srpske politike da se ne ulazi u konflikt do mere, recimo, ratnog sukoba ubijanja ljudi. Slušamo te instrukcije naše političke elite Beograda, jer ovo je naša država. Šta da vam drugo kažem?